Od lokalnih javnih prihoda koji najvećim delom čine prihode lokalne samouprave, a prema informacijama iz Odeljenja za javne prihode opštine Stara Pazova, to je porez na imovinu pravnih i fizičkih lica. Porez na ličnu imovinu plaća oko 27.000 obveznika i oko 650 pravnih lica koji vode poslovne knjige. Rate dospevaju kvartalno, a poslednja je dospela 16. novembra. Naplata je solidna, kaže načelnica ovog odeljenja Divna Stefanović. Kad pogledamo ukupno zaduženje i ono što je naplaćeno, to je preko 90%, ali uvek ima onih koji ne plaćaju, uvek ima zaostalih potraživanja, tako da molimo građane koji nisu svoje obaveze izmirili, to učinu što kraćem roku. Zakon od 2016. godine omogućava i da poreski obveznik podnese zahtev za reprogram duga koji se može podeliti na rate, a ako je veća kamata, ista se otpisuje 50%. Za privredna društva i preduzetnike od decembra prošle godine uvedena je ekonaknada za koju još uvek nisu svi dobili rešenja. Do sada smo doneli negde oko 4.500 rešenja, ima još oko 1.300 prijava da se izvrši obrada, znači da se donesu rešenja. To je naknada i gledajući ukupno ono koliko je zaduženje stvoreno i koliko je uplaćeno u ovom periodu, možemo isto reći da je dosta visok procenat, preko 80%, s obzirom da su ta rešenja krenula u drugoj polovini godine. Od ostalih prihoda tu je taksa za isticanje firme gde nije bilo promene u odnosu na prethodni period i s obzirom na to da nisu još uvek urađena sva rešenja za ovu godinu, poreski obveznici mogu svoje obaveze da izmire na osnovu prošlogodišnjih. Plaća se mesečno kao i ekotaksa, tako da rata za novembar dospeva 15. decembra.